Ponuda na glavnoj zrenjinskoj pijaci je dobra, roba je sveža i kvalitetna jer ne može dugo da stoji i izdrži visoke temperature. Prodavci kažu da uvek nude najkvalitetnije kupcima kako bi se oni vraćali. Ovo je sveže jutro zbrano, ovo su smokve, 200 dinara kilo. Ovo krastavci 100 dinara kilo, ovo jedna vrsta luda je 100 dinara kilo, jaja 20 dinara komad, cvekla 100 dinara kilo. Ovo je lukovice od narcisa, cveće, kesica 100 dinara. Odlično. Recit ćete nam kakva je ovde potražnja na pijaci? Pa utorkom slabo, utorak, četvrtak slabo, subotom je ovo. Subotom je mnogo ovo. A ovih dana, preko nedelje, pogotovo sreda, recimo petak, slabo. Utorak malo bolje i četvrtak, a subotom. Koliko dugo vi prodajete ovde na zrenjskoj pijaci? Pa ja kažem, nema ja veliku količinu, da prodajem vino, jako dugo ima, više od 30-40, prvo je pre supruga dolazila, sad ja dolazim, pošto sam penzioner. Znači sezonski, u zavisnosti? Sezonski, dolazim preko zime kad imam koštuća, voće, badem, lešnik, korak i tako. Hrani u 300 dinara, pešu list, 50, 100, 70, raštan 50, šta imamo prazeru. Kada je sve ubrano? Sve sveže u moje izbašte i sve sveže. Kakva je ovde potražnja, kupovina? Pa velika, velika, pošto je suše, nema kiše i tako, ali pa dobro je. Kako je rodilo kod vas? Pa dobro, kada imamo vode, zalijemo, bit će dobro. Ima rezultata? Ima. Pijac bi bilo dobro da je drugo vreme. Da nije ovako loš, kao što je ne, nije to, da nije loše vreme, nekad je bilo bolje vreme, bolje se radilo, nije bilo milion maketa, radilo se. Šta ste ovde ponudili za Zrenjsku pijacu, koje ste? To što vidim, 100 dinara. Sletali smo naš steleka šljiva, naš proizvod. Što je ostalo od leda. Kako je rodila šljiva ove godine? Pa kako je red bio, ja sam super zadovoljan. Već je i pekme se za rakiju i za prodaju. Sve zavisi koliko je stajalo na rakiju. Koja je cena? 100 dinara. I da li je potražnja velika? O, tu i tamo. Ste vi zadovoljni? Jesu. Danas smo prvi put na pijacu. Prvi dan. Dobro je. Kupaca najviše ima subotom, ali i utorkom i četvrtkom, jer ljudi nabavljaju potrebne namirnice za njihov dom. Posećujete zrenjinsku pijacu, nabavljate namirnice, da li ste zadovoljni? Pa, 11 mesečno, zato što nismo iz Zrenjanina, mi smo iz okoline, pa onda kad imamo neka posla, dođemo u Zrenjanin, onda svratimo i na pijacu. Da li je dobra ovde ponuda? Dobro je, ja sam zadovoljna. Kakve su cene? Pa, zadovoljna sam. Šta da kažem? Iz kog ste mesta? Srpski i tebi. Cene su sasvim korektne, inače stvar. Pa uglavnom sam subotom, to je sad sam slučajno, ali često dolazim. Da li nabavite ovde sve što je potrebno? Sve, sve. Ovde je povoljnije nego na Bagošu i tako. Da li pijaca možda povoljnije od megamarketa ili? Povoljnije. Za mene da, za ostale. A kvalitet? I kvalitet je u redu. Onda je okej, onako prosječna jednodnevna prilike. Cene su domaćih roba nešto više, to je to. Verovatno. Kako je kvalitet ovde i u odnosu na megamarkete, gde je uglavnom kako je? Ovde je svežija roba, to je razlika. Redko posećujem, a sad je uvuče niko jako sada, bar kasno je, pa se kasno je došao. Kakve su cene? Pa što je mišljati, ne padaju sve, držaju cene, dosta visoke. Gde češće kupujete ovakvu robu, na pijaci ili u prodavnici? U prodavnici. Zrenjska pijaca i dalje je mesto kupovine brojnih ljudi iz Zrenjanina i okolnih mesta. Ona opstaje uprkos dobroj ponudi, prodavnica i supermarketa.